Dobro večer. Dobro je kako je moglo da bude. To je sažetak sage o tablicama koja je okončana kasno sinoć i nadamo se da će sažetak utakmice koju svi danima čekamo biti mnogo bolji od toga. Kurtija smo rešili do daljeg, sad idemo na Brazil. Predsednik kaže, Srbija je odnela malu taktičku pobedu, kupili smo još godinu dana. A pre samo tri dana nam je govorio kako zamrznuti konflikt nije pobeda. Danas jedno, sutra drugo, u zavisnosti šta PR tim procenjuje, ali uvek sa jednim glavnim ciljem. Zbuniti javnost, spustiti maglu i onda se pojaviti kao očekivana sila koja rešava stvar i sve objasniti narodu, a narod vidi i razume. Još jedan simbol državnosti na kome se insistiralo, stavljanje van snage, i sada se polako ide ka onome što svet traži, da se normalizuju odnosi, drugim rečima, da Srbija zvanično pusti da Kosovo zasebno funkcioniše, da ide svojim putem i da mu pri tome ne postavlja barikade na putu, ni administrativne, ni fizičke. Predsednik Srbije je odavno svestan toga, njega jedino može da brine da li bi takva realnost doprinela padu njegovog rejtinga u biračkom telu. Ali kad se kontrolišu skoro svi mediji, sve je pod kontrolom. Najavio je da će večerašnju utakmicu da gleda sa vojnicima, čisto da ga ljudi ne zaborave i večeras do neke nove, male taktičke pobede. Počeo je Dnevnik.